ove ovde govu, ovde gospodu i gospođu Jagjagu, gde su naši oteti? Vratite! Otete! Vratite! Otete! Vratite! Otete! Simo, ti znaš da su tvoja braća oteta? Volim te, gde su oni ovde da govore o Srbima? Dosta nam je više vas! Vi da čutite, ja sam ovde došao kao građanin Srbije. Kosovo je srce Srbije, da prenesete to u Prištini. Kosovo je, nećete, Kosovo je srce Srbije, vratite, otete. Ja sam proteran iz moje kuće. Pitajte Jagjagu zašto su me proterali iz kuće. Koji zločinci? Srbi nisu silovali Albanke. Nijedna crkva, nijedna džamija nije spaljena. 300 crkava se nam spalili, sram vas bilo! I vas, ne, zbog vas dobijamo infarkt! Zbog vas stradaju naše majke! Spalili ste nam groblja, sram te bilo! Ko su si ovde? Što Srbi ne drže tribine u Prištini ovakve? Već, ne možete da me isterate! Koja je vaša demokratija ako me isterate? Koja je vaša demokratija ako me isterate? Sram vas bilo! Ima da ovo... ometate ustav! Ustav ove zemlje i zakone ove zemlje! Vi ometate ustav! Sramite države Srbije! Što ne daju Srbima u Prištini da drže ovakve tribine? Da, nije u redu! Nije u redu! Zašto ste me protirali iz kuće? Molim vas, gospodine novinari, ja sam protiran iz moje kuće, gospodine. Ja sam protiran iz moje kuće. Ja sam Miloš Stojković, predsednik koalicije raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Proteran sam iz moje kuće. I kakva je Jagjaga ovde? Da ću hak, ček u hak, da ću hak, ček u hak. Pa mi imamo dostojanstvo! Ko su oni ovde da drže tribine brem sve Srbije? Neću da sedim sa ovima ovde! Ti ćeš da mi kažeš da izađe! Moje zemlje Srbije! Ti ćeš da mi kažeš da izađe! Ajde istiraj da vidim! Sam vas bilo pre! Kosovo je srce Srbije! Neću da čutim. Šta da čutim, bre? Šta da čutim? Neću da čutim! Kaži mi ti da čutim! Kad ste govorili o stradalim Srbima? Sram vas bilo!